iz naše divne pančevačke baletske škole, Dimitrije Parlić, dolazi nam rado viđen gost u našem studiju. To je direktor baletske škole Milorad Vukobratović. Direktore, dobar dan i dobrodošlicu vam želim. Dobar dan, hvala vam na pozivu i naročito se zahvaljujem na ovom lepom uvodu. I veoma mi je drago da nas u televiziji tako doživljavate. Mi se viđemo kad za to postoji razlozi u radu baletske škole. Kao što znate, školska godina ima svoju realizaciju nastavnog plana i programa koja podrazumeva u određenim delovima školske godine i neke aktivnosti koje su vezane za realizaciju. Tu je pre svega naš dan škole koji je 1. decembar i to je razlog zašto sam ja zamolio da budem gost ovde u vašem programu. 1. decembra mi obeležavamo dan škole i tradicionalno koncertom u dvorani kulturnog centra. Ove godine ćemo takođe imati koncert i to imat ćemo zbog velikog broja učesnika. Predstavljaće se svi naši smerovi i klasičan balet i savremena i narodna igra, osnovna i srednja škola. Biće tu veći broj učesnika, preko 100, tako da računajući predškolski uzrast i znatno više od tog broja, predstavit će se svi razredi, pa smo se mi odlučili da organizujemo dva koncerta, jedan od 5 časova, 17 časova 1. decembra u dvorani, a drugi od 19 časova. Tako da vaši gledalci znaju da su rado viđeni da budu gosti na našem koncertu, da se upoznaju sa radom i rezultatima rada baletske škole. Biće tu zastupljeni numere najpoznatijih baletskih izvođača. Koreografije će raditi naši nastavnici, veoma talentovani i sposobni nastavnici koji će obraditi baletske teme. Ono što je posebno značajno što se tiče koncerta jeste da će nam biti i učesnik gost koncerta Toma Križnar, dobitnik značajnog priznanja baletskih umetnika Srbije, koji je solista baleta Narodnog pozorišta i on će odigrati Adagio iz Pahite zajedno sa našom učenicom koja je osvojila republičku nagradu na takmičenju, prvo mesto, Sofijom Blažić. To je negde, da kažemo, a eto, gospodin Križnar izrazio želju da učestvuje i da na taj način podigne neki nivo tog našeg koncerta, na čemu smo mi zahvalni. I to je deo saradnje koju baletska škola neguje sa Narodnim pozorištem i mi imamo naročito senzibilitet za Narodno pozorište, jer to je negde očekujemo da tu i budući naši, odnosno sadašnji naši džaci, budu budući članovi ansambla. Tako i su kod nas imali prilike neki od solista, kao što je Tatjana Tatić, da održe jedan kurs, odnosno da prikažu našoj deci neke varijacije, neka baletska znanja. I tu smo, da kažem, imali senzibilitet za saradnju. Eto, to su neke, da kažem, od pojedinosti koje su veoma bitne, tiču se našeg koncerta. Eto, još jednom da pozovem 1. decembra u 17 časova i 19 časova koncert u Dvorani kulturnog centra. Očekuje ih jedan sjajan i veoma sadržajan program i naravno i profesori zajedno sa đacima su se potrudili da sve to 1. decembra izgleda baš tako kako treba da izgleda. Naročito nam je to, konkurencija je u baletskom svetu oštra i nemilosrdna i mi ne želimo da tu izgubimo korak, odnosno mi sa našim vrsnim pedagozima svakako ćemo prirediti jedan pravi ugođaj za sve ljubitelje baleta. Tako je. Direktore, od 8. do 11. novembra u Istanbulu je održano jedno prestižno takmičenje gde su vaši učenici
učestvovali. Kojim nagradama oni mogu da možete da ih pohvalite? Pa mogu da kažem da eto, veoma nam je drago da su naši učenici Narodne igre srednje škole učestvovali na takmičenju međunarodnom u Istanbulu, da su osvojili zlatnu medalju, da su došli jutros iz Istanbula veoma srećni, da su se tamo lepo predstavili, da su učestvovali. To je za baletsku školu veoma značajno da učestvuje na ovakvim takmičenjima internacionalnih, ne samo Istanbul. Mi očekujemo na proleće da učestvujemo i na takmičenju u Beču i na takmičenju u Padovi u Italiji. Vidjet ćemo šta će od toga biti. Mi se pripremamo, očekujemo da imamo jedan plan, da kažemo, program učestvovanja i da podržimo naše nastavnike i učenike da učestvuju. Imamo takođe i zahtev za online učešće na takmičenju u Orlandu, pošto postoji ta vrsta učešća danas, zahvaljujući savremenoj tehnici, nije neophodno uvek i prisustvovati, nešto može i da se snimi i da se sa... To je izuzetno prestižno i značajno takmičenje i uspeh na njemu je odlična referenca za buduće mlade baletske umetnike. Pored toga, hteo bih da kažem da su naši najbolji učenici kao talenti dobili i novembarsku nagradu grada Pančeva 6. novembra u svečanoj sali Skupštine grada. Veoma smo zahvalni što eto je uvedena i postoji ta novembarska nagrada za mlade talente i da značajan broj nagrada već od kad je ustanovljena osvajaju upravo učenici baletske škole kao vrsni mladi talentovani budući nosioci kulturnog i obrazovnog razvoja u gradu, a i da kažemo u našoj sredini. To su zaista sjajni rezultati, moram da primetim i da naravno čestitam na svemu tome, jer nije mala stvar imati ih na svim tim poljima gde oni plivaju, da kažem tako. Tako da mi želimo da našim učenicima pružimo najbolje obrazovanje kako bi oni sutra ostali u našoj zemlji i bavili se zanimanjem za koje su obrazovani i da ukupnim našim radom mi obezbedimo uslove da to bude izvodljivo, da to bude moguće i da to bude sasvim normalna stvar, da jednostavno mladi ljudi ostaju da rade ovde, da realizuju svoje karijere u Pančevu i u našoj sredini. Tako je. Ono što ja uvijek volim da naglasim i da nekako napomenemo, da ne bude da sam pristrasna, kako i u baletskoj školi, tako i u muzičkoj, da su to nekako specijalne škole, škole sa dušom. I da se i ti profesori i učenici u tim školama osjećaju posebno. Da se tu stiču posebna prijateljstva i da je sve nekako drugačije nego da kažem u ovim ostalim srednjim školama. Hvala vam na tom pitanju, zato što mi ono pruža mogućnost da u stvari kažem da je umetnička škola, u ovom slučaju naša i muzička, naravno, prilika da se realizuju neka talenti. Znači, ono što mnogi među nama, a neki i ne saznaju, imaju neke afinitete ili to otkriju negde kasnije u toku života, prilika da se započne sa tom, da kažemo, često umetnička karijera ide paralelno ili negde u senci nekog drugog prvobitnog ili osnovnog zanimanja, a onda neka u nekom trenutku, u zavisnosti od želje, volje i veličine talenta, postane za nekoga životni poziv. U tom smislu, eto, ja želim da kažem da je to prilika za sve one koji imaju ili žele da vide, provere svoje neke sposobnosti, mogućnost da se uključe, da pokušaju da vide koliko im je to priraslo i koliko su oni tu u tome nalaze i da kasnije, ako imaju priliku, mi imamo i srednju školu koja je umetnička škola u rangu svih ostalih stručnih škola, da se opredele i da završe i da dobiju zvanje baletski igrač klasičnog baleta, savremene igre ili narodne igre, što će im omogućiti da nastave svoje školovanje. Mi imamo naše učenike koji su danas članovi ansambla
Narodnog pozorišta. Imamo i one koji su prima balerinu Narodnog pozorišta. Pomenuo sam malo pre Tatjanu Tatić, tako da, koja je takođe išla i u našu školu. I to je nešto što u stvari omogućava taj rad i razvoj u punom obimu i gde je potrebna samo ta hrabrost da se to doživljava kao prava i ozbiljna karijera bez nekih strahova u tom smislu, jer na kraju krajeva i za srednju školu većinu poslova koji se rade i za one koji nisu ambiciozni da idu i studiraju, osim ukoliko to nisu neke specifične stručne škole, obično kad se javljaju na posao traži se poznavanje jezika, vozačka dozvola i četvrti stepen. Pritom možda nije toliko bitno koji je. Tako da u tom smislu ovo sa svim jedna divna kombinacija i za neko stručno kasnije usavršavanje i razvoj talenta, a i da se negde brzo stekne četvrti stepen i da se radi neki konkretan posao. Mislim, u tom smislu, eto, teo sam da kažem što se tiče stručne spreme i zvanja koja se dobijaju u našoj školi. Tako je. I svi imaju sjajne mogućnosti da izgrade velike i sjajne karijere. Tako je. Dakle, tu postoji jednakost. Jednakost, odnosno, je srazmerna veličini talenta. Tako je. Ajmo mi da najavimo malo novosti koje ste pripremili. To su radionice koje će se održavati subotom. Radionice modernog plesa, ali tako? Tako je. Mi smo zamislili takođe da u tom delu je potrebno da evo mi učestvujemo ne remetići postojeći rad i angažovanje svih ostalih, nego naprotiv da se negde uklopimo u tu raznovrsnost scene plesne koja postoji već u Pančevu, da negde, eto, one među njima koji su, a ima ih veliki broj plesača koji učestvuju, koji vežbaju vredno i tako dalje u raznim baletskim studijima, da one najbolje među njima, one koji žele da im to bude karijera, koji to ne rade samo rekreativno, eto, u nekom kraćem periodu bez neke ambicije, nego one koji možda, eto, razmišljaju da kasnije se školuju kao da budu profesionalni baletski igrači, da se jave, i to su oni od 13 do 17 godina, tako smo mi to zamislili, savremeni ples, da učestvuju u radionicama savremenog, besplatnim radionicama savremenog plesa, koje ćemo mi organizovati subotom. I mislim da to već ide, to oglašavanje i te objave vezane za našu radionicu, u kojoj će raditi koreografiju neku, prvo one osnovne znanja, sa idejom da napravimo neku zajedničku koreografiju, računajući da oni već imaju neka možda predznanja ili nemaju, i da onda omogućimo tim mladim ljudima jednostavno da nastupe negde, da oprobaju, da vide i da ispitaju neke svoje afinitete i mogućnosti, i da oni budu zapravo naši budući učenici. Znači, to je nešto što je negde logično da mi kao škola koja ima izuzetne kadrove očekujemo da dobijemo najbolje među onima koje to interesuje, koji se bave plesom i koji se nalaze trenutno možda u nekim kulturno-umetničkim društvima ili su u nekim studijima ili jednostavno vole da igraju kod kuće. Mislim, evo, ovo je prilika da učestvuju u ovim radionicama i da možda otkriju neke svoje afinitete i budući poziv. Sjajna prilika da se svi zaljubljenici u modern ples negde raduju sa vama i dođu te svake subote i uživaju sa vašim pedagozima. Sa našim izuzetnim pedagozima koji zaista imaju i znanje i mogućnosti, želje i volje da to svoje znanje podele i da rade neke lepe koreografije. Tako je. Baletska škola ima i izdvojena odeljenja. Ajde malo da popričamo na tu temu. Vrlo rado ću vam odgovoriti o što se tiče izdvojenih odeljenja. Baletska škola je na neki način, da kažemo, jedan pozitivan primer za svaku sredinu, da tako kažem, nešto čime se ponosi
pa u tom smislu sredina može da se pohvali. U ovom slučaju Alibunar je jedna mala sredina, ali izuzetno, da kažemo, okrenuta ka budućnosti i koja neguje odeljenje baletske škole, koje u Alibunaru ima oba smera, i klasičan balet i savremenu igru. I dosta je to zahvaljujući i izuzetnim pedagozima koje mi imamo tamo, koji su bili, da kažem, solisti pozorišta, Srpskog narodnog pozorišta, kao što je Đorđe Drljen, tu je i koleginica Tomić. To su, znači, naši pedagozi koji rade u Alibunaru, i opština Alibunar sa svoje strane omogućila da to odeljenje funkcioniše. Pored toga imamo i u Vladimirovcu takođe odeljenje narodne igre, koje lepo funkcioniše. Od prošle godine u Vršcu smo otvorili. Vršac je grad koji je već jedan broj godina izrazio želju da bi želeo da ima odeljenje baletske škole, da ima baletsku školu, osnovnu baletsku školu. I mi smo zaista se potrudili da formiramo to odeljenje. Upisali smo i imamo veći broj u ovom trenutku. Ono ima i predškolski uzrast, imamo i jedno odeljenje drugog razreda. Očekujemo da ćemo sledeće godine takođe opet upisati, da ćemo zaokružiti u nekom ciklusu od 4 godine to odeljenje. Pored toga, dugo godina već imamo i odeljenje u Zrenjaninu, koje jako lepo radi, odeljenje baletske škole koje ima sve razrede od 1. do 4. razreda, ima i predškolska odeljenja, i gde zaista u tim većim sredinama nema nikakvog problema sa učenicima. Ipak je balet specifična jedna oblast koja jeste popularna, ali nije široko popularna u smislu opredeljenja mladih ljudi kao neki prvi ili izbor zanimanja, ali je vrlo, ovako da kažemo, za tako veće sredine sasvim prihvatljivo je da mi imamo to odeljenje, da ono lepo radi. U Pančevu mi treba još da razvijemo saradnju, da kažem, sa kulturno-umetnički. Imamo izuzetnu saradnju sa Paunovićem, to da pomenem, između ostalog, gde zaista smo uspeli da kroz tu saradnju i, da kažemo, ojačamo naše odeljenje, odnosno smer narodne igre. Tako je. Kada je u pitanju kraj školske godine, da li se možda pripremaju učenici i profesori polako za novogodišnji koncert? Da vam kažem, koncert 1. decembra, to je taj naš... To je taj. To je taj koncert, i mi imamo posle koncert za krajem godišnji koncert u junu. To su neka dva koncerta koja mi održavamo. Jedan je, da kažemo, zimski dan škole, a drugi je letnji koncert. Onda ćemo još jednom da ih pozovemo da dođu 1. decembra, je li tako? Jeste. 1. decembar u 17 časova i u 19 časova su koncerti baletske škole u dvorani kulturnog centra. Svi zainteresovani su pozvani da dođu. A mi smo sigurni da će odziv biti veliki. Tako je. Ja samo da pomenem da smo mi već nastupali, i dok je bilo ovo lepo vreme u oktobru ispred muzeja, i da ćemo, imali smo jedan koncert na otvorenom, i da je to negde naša želja da pored toga održavamo i taj koncert na otvorenom u letnjim periodima, pored ovih, da kažemo, nastupa u školama koje imaju za cilj promociju. Takođe smo nastupali na sajmu sporta u Barutani ove godine, i bilo nam je divno, i zaista je to su lepe manifestacije na kojima mi takođe učestvujemo. I sve to na opštu radost naših sugrađana. Televizija je tu da vaše koncerte uvek isprati onako kako dolikuje. Hvala vam puno na tome. Hvala i vama na ovom gostovanju, i vidimo se možda krajem ove godine da sumiramo rezultate i uspehe. Svakako, hvala još jednom.